Poštovani građani Srbije, želim da vam čestitam najveću srpsku pravoslavnu slavu Svetog Nikolu, da slavite u zdravlju i veselju. Građani Srbije, ajmo da mislimo na nešto lepo, da ne pričamo svakoga dana jedno isto. Život mora da ide dalje. Ja sam danas trebao da idem na 4 slave. Evo, javno ću da čestitam jednoj porodici koju mnogo volim, gde preko 30 godina odlazim ja kod njih na slavu i dolaze oni kod mene. Kod mene dolaze, ja slavim 20. januara Svetog Jovana. Porodici Ražnatović i mojoj sestri Ceci da čestitam slavu i da sledeće godine u njenoj kući ima najmanje 2 člana više. Veljku da poželim puno uspeha kao jednog od najboljih budućih boksera, ne samo u Srbiji, već na Balkanu. Ja danas neću da demonstriram ono što sam slao u etar cele godine, da se bavim rekreacijom, ali vi danas koji nema šta da radite i sutra, šetajte, ne morate da idete na planinu, šetajte u prirodi pored vaših kuća i tamo gde živite. I samo tako možemo da savladamo ovo zlo. Mi ne smemo da padamo u depresiju. Ne može nam ništa to zlo. Puno vas pozdravljam sa planine Rtanj i želim vam sve najlepše.